Ovo je Žikar. Ćao, Andrijana, prvo tebe da pozdravim. Onda pozdravim našu vernu publiku koja nas prati iz epizodu u epizodu. Hvalimo vas. Eto, danas ćemo vam puštati pa onako interesantne stvari što se mene tiče. Sve domaće. Malo sam ja svoj deo zapustio. Tebi vjerojatno nije problem s domaćim. Ja imam samo jednu koja nije domaća. Da, da, da. Tebi teže naći stranu, dobro. Pa... Da. I nije. Nego nešto se ne koncentrišem na domaće. Na strane. Da, na strane, da. Elem, neki ortak mi rekao, pogledaj, neki Rusi obradili... Verujem, ne verujem od Bajage i kao i super sviraju ono kao unca, unca, unca i ja rekao da čujem i stvarno. Najavljam band koji su, pazite, iz Donjecka, da li su Rusi ili Ukrajinci, nemam pojma, nije ni bitno, obradili su Verujem, ne verujem od Bajage pre 7 godina. Slušamo i gledamo spot Peace Dukes. Peace Dukes, kao grofovi miratvorci. Već mi se sviđa, frazo. I ovu stvar, mora da im se mnogo svidala kad su je obradili. Pa dobro, ali Bajaga je, Bajaga vas poznat. U Rusiji? U Rusiji. Crne majice, dubioze. Da, da. Baš sam nekom pozorno, ali nisam primetio kako su inače fazonu. Okapiram da su u tom nekom Manu Čao, Manu Negra fazonu. Da, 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 da. Ovo je baš zanimljivo. Sigurno sam da će i publici biti zanimljivo. Možeš misliti koliko je Bajagi čast bilo kad su ga Rusi obradili. Ne verujem. Pa ne, prvo on dobija, rusko tržište je ogromno i on dobija sigurno pare kao autor te pesme i teksta i kompozicije. Možda su morali da traže prava. Samo to, a da ne pričamo koliko mu je prijatno, mislim svakome je prijatno kad ti obrade pesmu. Da, to sigurno. To sigurno. Super, super, super. Okej.